Dobro vam večer, kreatori. Za današnjan moj status motivirala me devojka koje sam joj predavala matematiku. Uče mi se javila i požalila mi se što nisam u Makedoniju da bi popričala sa mnom i da joj dam savjet. Status će dobiti ime Snovi. Devojka je sanjala mene kako joj nešto pričam, ali ono to nije mogla da čuje. Do mene je stajala neka žena sa kosom koja je bila bijela. Šta se u stvari desilo? Ona se posvađala sa svog momka. Neka žena mu je punila glavu, pričajući nešto o njoj. Ne mogu razumjeti osobe koje odmah nasednu na svakakvu priču. Sada bi se oformila istinita priča, treba da se čuje obe strane. I tad ne bi mogli da budemo sigurni da obe oje pričaju istinu. Postoje osobe koje su počeli lagati zbog sitnice, pa da bi prikrili to. Opet laž, opet laž, pa opet. Pa eto, tih osoba nastaje patoloških lažova. Ta žena nije još prvi put da joj se mešu u vezi i da joj pravi probleme. Mila moja, kad si me sanjala, ti si ušla u drugu paralelnu realnost gdje sam ja. Poželjela si da ti dam savjet kao i uvek i tamo si me našla. Ta žena sa bijelom kosom koja je stajala do mene je bila moj učitelj, jer i učitelj ima svog učitelja. To što nisi me mogla čuti je zato što su ti bile niske vibracije pre nego što si uspavala. Jer ja sam daleko od tebe, ali eto vidiš opet blizu. Te niske vibracije nisu ti dozvolile da uđeš u paralelnu realnost gdje sam ja i gdje bi me čula jasno i glasno. Mila, ne obraćaj pažnju. Ako te voli, on će te potražiti. Kao prvi put, tako i drugi put. Veruj mi da ti si najvažnija. Niko drugi sem ti, a jedino sama sebe možeš pomoći. Razmisli da li si spremna da ceo život provedeš pored čoveka koji veruje svakome i jedino tebe ne. Objasni mu da ne može slušati svakoga koji želi mu napakostiti. Danas je u pitanju ljubav, sutra bit će posao. Preko sutra šta ja znam šta još. Kad ste se posvađali ili aspekti među planetama na nebu bili su tako poređeni da su pravili haos u ljubavne veze. A bio je i pun mjesec. Veruj mi, doći će on da te moli. I došao je nekoliko dana kasnije. A tvoje je šta ćeš uraditi? Imaš svoj izbor. Ako ovo je uvek tako, tako će ostati i u buduće. Razmisli o tome i počni raditi na svoje pouzdanje. Pročitaj, mila, ovaj status, pokušaj da od njega izvučeš ono što je za tebe najbolje. Ljubim te i znaj da, iako sam daleko, ipak za savjet sam za tebe blizu, kao uvek. Ako ste i drugi ovo pročitali i shvatili šta ta su i šta su snove, bila bi srećna. Mi ne sanjamo, nego zbog naše emocije ulazimo u drugu paralelnu realnost koja ih ima puno, pa tamo nalazimo ono što smo tražili. Znajte da snovi uvek nam nešto poručuju. Zato zapisujte snove. Zapisujte šta vam se desilo taj dan. Vaš motivator i tumač snova Teodora Dora Stefanovski. Ukoliko vam se dopadaju moje mali pozitivni videa, možete učiniti dve stvari za mene i za vas, jer bez sledbenika ne bi mogla raditi na nova videa. Kliknite na pretplati se, subscribe besplatno i začlenite se kako bi se vaš like brojao i ja bi znala da li sam na pravom putu. Začlenivanje se pravi samo sa upisivanjem vašeg maila bez nikakve troškove kako bi vas YouTube registrovao.
A onda možete da stavite like na video koje vam se sviđaju. Hvala unapred. Želim vam lepo večer.